Ugle, sliper, sad ću nabiti gas. Šta je bilo? Ajmo te, nemoj da sad snigdje. Kaj? Stavljat nigdje, molim te, nemoj. Dobre. Buraz, mogu ti pokazati snimio sam. Znaš kaj lik napravio? Ko, Toni? Ne, ovo je u auto, jebate. Isuse, Bože, ga lik. Pa šta je napravio? Znaš kak izdriješ? Šta je? Vidjet ćeš. Vidjet ćeš. Daj sam reći. Nije ništa napravio, parkirao se, da je to. Kaj? Joj, koji si ti krut. Aj, prekini da vidim sad, ajde. Čekaj, je li taj u auto? Ovako je bio, ne. Skupljaju smeće, buraz moj glavo. Zakon jebate. Daj pokaži sad. Znači, dosad se ništa se ne desi. Znači, nemojte se baviti. Znaš kaj lik napravio? Nije ništa pravio. Čekaj, on je na večer skupio smeće, buraz moj. Evo nam busa. Vidimo se u drugom vlogu. Di ste ljudi, evo nas opet. Ovaj put smo se malo potukli, kao što možete vidjeti. Jedan od nas je pobrao udarac. Ne trčite u trapericama. Ne trčite u trapericama, ali nema veze, mi smo u redu, ko njega je ovaj disit, on nije. Gledajte ovog BMW-a, to je Nogatu. Sad ću doma spavati. I to je to od ovog vloga, aj vidimo se.